to odgovorno budžetiranje prema Romima mora da bude nešto što će se usvojiti i na centralnom i na lokalnom nivou kao standard, kao standardni proces koji ima određene svoje principe, a princip jeste u stvari da postignemo bolje rezultate za celo društvo, pa tako i za Rome. I sama Evropska unija kad govori o tome kaže da politička volja se odražava u parama. Dakle, ako vi za jednu politiku imate odvojeni novac, to pokazuje vašu stvarnu političku volju i želju da postignete neke rezultate u toj oblasti. Kako se odvija proces? Evo, mi imamo na regionalnom nivou neki pregled, tako da kažem, i moram da priznam da se odvija jako sporo i jako teško. Međutim, to nas ne obeshrabruje zato što možemo da izvučemo iz primera rodno odgovornog budžetiranja za kojeg je trebalo 10 godina da bi se nešto malo ozbiljnije pomaklo, tako da ne očekujemo brze rezultate, ali sa druge strane mislimo da kad već ima određeno iskustvo u tom rodno-odgovornom budžetiranju, može da se postigne malo i brži uspeh u budžetiranju odgovorno prema Romima, ali ipak je to nova tema za sve. U uslovima kada se menjaju finansijski sistemi, dakle prelazi se od takozvanog linijskog na programskog budžetiranja, ima dosta reformi i u svetu budžetiranja, tako da kažem, financija i u poreskoj politici i tako dalje. Tako da je to sad neki proces koji je malo težak. Generalno, i kad se nešto doda u tom procesu, ljudima stvarno teško pada, ali s druge strane jeste mogućnost zato što kad se nešto menja, bolje da izmenite sve što je potrebno pa da krenete na neki način tim novim principima, nego da ostavimo za kasnije da budžetiranje odgovorno prema Romima dodamo na neki sistem koji je već uspostavljen. Tako da mislim da smo na dobrom putu i u dobrom vremenu smo počeli. To je sad, rezultati tek treba da se vide. Ali moram da kažem da ima određena i odvajanje sredstava i planiranja u okviru opštih politika, ne samo ciljenih politika za Roma, tako da nismo baš na nuli, nego ima određeni pomak. Pa Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog posle svog osnivanja pre godinu i po dana, jedan od najvažnijih zadataka nam je bilo poseta okruzima u Republici Srbiji, tako da smo posetili sa ministarkom Gordanom Čomić, njen tim, smo posetili sve okruge u Republici Srbiji, između ostalog u tim razgovorima gde su bili predstavnici opština lokalnih samouprava su bili prisutni i koordinatori za Rome u tim lokalnim samoupravama koje ih imaju, jer nemaju sve lokalne samouprave koordinatore za Rome, što je manjak, i mislim da na tome treba raditi. Tako da smo uočili da je, između ostalog, jedan od glavnih problema koji prati romsku nacionalnu zajednicu je to što koordinatori ne postoje lokalni akcioni planovi, ali u tim lokalnim akcionim planovima, ako već i postoje, ne postoji to budžetiranje o kome danas razgovaramo. Tako da ja mislim da je to dobar sled naših poseta, da smo na neki način i uputili međunarodnim organizacijama, našim raznim institucijama, a i ministarstvima, baš taj problem da ne može se nešto raditi ako nešto nije budžetirano, odnosno ako toga nema u nekom razdelu, u finansiranju i u lokalnim samoupravama. Tako da je današnji trening, mislim da je jako koristan, mislim da ga treba proširiti na sve lokalne samouprave u Republici Srbiji, jer su ovde samo jedan deo lokalnih samouprava iz Republike Srbije, ali treba uključiti prvenstveno koordinatore za romska pitanja iz svih lokalnih samouprava. Sada, da li će se to raditi na više takvih treninga kao što je ovaj, ili ne znam kako će to treba organizovati, ali mislim da prvo treba edukovati koordinatore i lokalne samouprave, jer jednostavno lokalne samouprave to stave u svoje, da kažem, programe, u svoje lokalne akcione planove, ali se to jako slabo sprovodi, a posebno ono, to što sam još jednom, a jednom ću reći, da ne može se ništa raditi bez onoga, ako to nije stavljeno u budžet i ako to nije program za uvek, a ne samo
za neki deo. Pre svega ja moram da kažem da je grad Kragujevac učesnik prve faze RomActed programa, da nam je aktuelni lokalni akcijani plan na isteku i da smo sada u fazi pripreme analize situacije za izradu novog lokalnog akcijanog plana za period 2022-2025. godina. Imamo podršku što se tiče GIZ-a u izradi lokalnog akcijanog plana i prvi naredni sastanak je već za 10 dana u našem gradu. Po prethodnom lokalnom akcijnom planu realizovali smo brojne aktivnosti. Posebno značajna aktivnost je bila u oblasti zapošljavanja, gde smo imali, pored lokalnog akcijnog plana za zapošljavanje, veoma zainteresovane poslodavce. 18 poslodavaca je veoma zainteresovano za saradnju i imali smo angažovanih 58 Roma i Romkinja kroz te aktivnosti, plus 38 Roma i Romkinja kroz projekat Zajedno za zajednicu. Što se tiče ostalih oblasti koje su jako važne, zdravstvena oblast, imamo romsku zdravstvenu medijatorku koja je u domu zdravlja, mobilni tim koji je izuzetno aktivan. Proširili smo kako i mobilni tim, tako i savet. Privredna komora nam je deo saveta, privatni poslodavci su nam uključeni u Savet za socijalnu inkluziju Roma i Romkinja i veoma jak civilni sektor. Prethodni lokalni akcijni plan je bio budžetiran sa 6 miliona, 2 miliona na godišnjem nivou. Što se tiče projekata i programa, jako puno ih je bilo i za oblast rodne ravnopravnosti i glavni problem, kako ja vidim problem, je nepostojanje izdvojene budžetske linije kakva postoji u oblasti zdravstvene zaštite, socijalne zaštite, u oblasti sporta, u oblasti informisanja, kulture, obrazovanja. To su takozvani programi rada i projekti civilni sektor. Ne postoji poseban budžet koji je samo namenjen za programe rada i projekte organizacija civilnog društva koja se isključivo bave romskom populacijom. I ja lično smatram i za to se zalažem da bi takav poseban programski budžet trebalo da stoji na funkciji 860, odnosno tamo gde su ljudska i manjinska prava. Da, postoji. Mi smo već 5 godina odradili jedan. Sad je u pripremi novi lokalni akcioni plan. Tako da imamo već iskustva u tome i sad smo se latili posla da smo na terenu sve pisali smo koliko romske porodice ima i u kakvom stanju žive. Tako da će ovaj lokalni akcioni plan će biti realniji nego onaj prethodni. Da li je bio budžetiran prethodni lokalni akcioni plan i šta je ono što biste mogli da izdvojite najznačajnije što je urađeno? Da, u početku smo mi uradili sami lokalni akcioni plan, ali posle smo očistili romska naselja, uradili smo plan za kanalizaciju i za vodovod za jednu ulicu. Onda budžetirali smo knjige za romsku decu, dobiju romska deca i besplatnu užinu, to zajedno sa socijalom iz cele Subotice, ali pogotovo oni koriste te usluge. Tako da svake godine planiramo u budžetu grada za napuštanje školovanja, da ne napuštaju, da imaju mogućnosti, tako da plaćamo i putne troškove i knjige romskoj populaciji i imamo za RomActed program posebno stavljeno na stranu, tako da i to koristimo za te svrhe što nam je najbitnije. Mi imamo izrađen lokalni akcioni plan za socijalno uključivanje Roma i Romkinja na teritoriji grada Požarevca koji obuhvata i gradsku opštinu Kostolac. On je budžetiran sa 5 miliona dinara, usvojen je na Skupštini grada Požarevca u januaru ove godine sa periodom važenja do 2024. godine. Kroz sredstva se finansiraju programi nevladinih organizacija za sprovođenje mera i aktivnosti koje sadrži lokalni akcioni plan. Takođe,
imamo oformljen mobilni tim za inkluziju Roma, takođe na teritoriji grada Požarevca i gradske opštine Kostolac, i operativni plan mobilnog tima je budžetiran sa 500.000 dinara na godišnjem nivou. Članovi mobilnog tima sprovode mere i aktivnosti koje su sadržane u operativnom planu iz oblasti obrazovanja, stanovanja, zapošljavanja i socijalne i zdravstvene zaštite. Takođe, gradska opština je u svom budžetu opredelila već treću godinu za redom od kada isprovodi Roma Acted program budžetsku liniju za realizaciju nekih aktivnosti, svih onih aktivnosti u stvari koje definiše lokalna akciona grupa. Budžet je ove godine 1.000.000 dinara i negde se nadamo da ćemo sledeće godine, u sledećoj budžetskoj godini povećati ta sredstva. Vi ako imate volju za nešto da promenite neku situaciju, onda se to reflektira u vašim budžetima. I to je, mislim, i u običnoj porodici to je tako. Dakle, ako vi više dajete para za hranu, to vam je prioritet. Ako više dajete para za nešto drugo, to vam je prioritet. Dakle, tako je otprilike kad se radi domaćinski u državi i na lokalnom nivou. I smatram da je lokalnim zajednicama to veoma važno. Nije važno samo iz aspekta da se romska zajednica podigne, nego zato što ostvarivanje ciljeva kod romske zajednice, recimo njihovo poboljšanje situacije u zapošljavanju, veoma utiče na kompletnu sliku u zapošljavanju u celoj lokalnoj zajednici, što jeste, ajde da kažemo, deo mandata lokalne zajednice koja ima mandat u mnogim oblastima koje su bitne za Rome, u obrazovanju, u socijalnoj zaštiti i tako dalje. Dakle, lokalnim zajednicama da bi prikazale rezultat, veoma je važno da uključe samu romsku zajednicu u tim njihovim opštim politikama, a i sa ciljanim nekim programima koji bi obuhvatili romsku zajednicu. Tako da smatram za njihov opšti razvoj je veoma važno da i ovo pitanje evo obuhvate. Znači, akcioni plan za Rome će pratiti, nećemo to pratiti samo mi kao država i sprovođenje tog akcionog plana, nego će to pratiti i međunarodne organizacije, tako da mislim da se to kreće u dobrom smeru i da ide u dobrom smeru i ta kontrola trošenja, odnosno budžetiranja raznoraznih aktivnosti, a tiču se romske nacionalne zajednice. Tako da sve je to proces, ali mislim da je proces krenuo u dobrom smeru. Znači, opet mi imamo pomoć kroz Roma Acted program i to je jako dobro, ali sistemski mora da bude uređeno na jedan organizovan način sistematizacija uopšte organizacione strukture u okviru uprava kada reč. Kad to kažem, mislim, pre svega mi imamo grupu za ljudska i manjinska prava u Kragujevcu, nevezano sa mobilnim timom. Mobilni tim je Kancelarija za romska pitanja i mobilni tim. Grupa za ljudska i manjinska prava. To su ti ljudi. I nažalost tu je jedan, dva ili tri u našem slučaju. Oni su odgovorni za strateška dokumenta, lokalne akcijne planove, saradnju sa civilnim sektorom i to je jako malo ljudi. Veliki gradovi poput Kragujevca, Niša, Beograda, Novog Sada trebaju da imaju, ako ne odeljenja, službe. Ne možemo da finansiramo sve iz budžeta za društvene delatnosti, tako da ćemo moći sad da vidimo i u drugim sekretarijatima na kojim pozicijama možemo da iskoristimo te pare iz budžeta. Pa smatram veoma značajnim ovaj današnji trening, ovo predavanje, naročito za ljude koji rade u finansijama, koji kreiraju na neki način budžete i negde da donosioci odluka se negde poveća kod njih ta politička volja, da se negde sve ono što je u stvari možda pretežno namenjeno Romima, ali se nigde u dokumentu ne prikazuje da su ciljna grupa Romi, već marginalizovane grupe stanovništva i da možda zbog toga Romi u stvari negde i ne potpadaju pod te kategorije. Mislim da je bitno da se i programski budžeti i programske aktivnosti navode sa naznakom da je ta programska aktivnost u stvari za Rome, a ne za neke druge socijalno ugrožene kategorije ili marginalizovane grupe, već da se naznači da su budžeti za Rome.